Goran Papić, bivši zamenik načelnika službe za borbu protiv organizovanog kriminala, koji je optužen za trgovinu uticajem, juče je pred Višim sudom u Beogradu izjavio da je Marko Miljković 15. aprila prošle godine u SB POK saslušavan zbog psovki i pretnji koje je upućivao pukovniku žandarmerije Nenadu Vučkoviću, zvanom Vučko. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Ukoliko vam se sviđa sadržaj, podržite rad kanala tako što ćete ga lajkovati i zapratiti. Papić je naveo i da je saslušanje obavljeno po zahtevu u tužilaštva za organizovani kriminal posle prijave koju je Vučković podneo. Za prijavu nisam znao dok me nije pozvao tadašnji ministar Nebojša Stefanović dva dana pre saslušanja, koje je obavljeno 15. aprila prošle godine. Decidno mi je rekao, imate zahtev da dođe Marko Miljković u vaše prostorije da da iskaz u svojstvu građanina po prijavi Nenada Vučkovića, kazao je iznoseći svoju odbranu Papić. On je naveo da je ministru odgovorio da o tome ništa ne zna. On mi je rekao, dolazi, odradite profesionalno, brzo, bez bespotrebnog zadržavanja Miljkovića, preneo je Papić reči ministra Stefanovića. Ministar je bio besan što je Miljković saslušavan 5 sati. Bivši načelnik SB POK izjavio je juče u sudnici da ga je na dan kada je Miljković trebalo da bude saslušan zbog pretnji, oko podneva pozvao ministar Stefanović. Bio je izrazito ljut, rekao je, koji ti deo mog naređenja nije bio jasan. Rekao sam da se obavi brzo saslušanje, a vi ga držite već 5 sati, kazao je Papić, i dodao da je odgovorio da će proveriti i da je tada saznao da je Miljković priveden u beogradsku policiju i to je javio ministru. Rekao je da se čujem s Dejanom Kovačevićem, načelnikom uprave kriminalističke policije. Njemu sam sigurno spomenuo da je Stefanovićev nalog da bude prebačen u SB POK jer nisam mogao da sam kontaktiram s nekim iz beogradske uprave bez najave pretpostavljenih, rekao je Papić, tvrdeći da je Miljković prebačen i saslušan u SB POK, a potom vraćen u upravu policije. On je naveo i da mu je bilo neobično što je video da je Miljković tokom davanja izjave rekao da nema mobilni telefon, a onda je saznao da je on sve vreme telefonirao dok su ga vozili nazad u beogradsku policiju. Na pitanje sudije kako je on protumačio ovakav nalog tadašnjeg ministra, s obzirom na to da se i tada znalo ko je Marko Miljković, Papić je odgovorio da ni njemu, ni tada, a ni danas nije jasno zbog čega ga je pozvao. Ni dan danas mi nije jasno zašto je ministar Stefanović uopšte mene pozvao i preskočio načelnike, kao ni zašto je pomenuo da se brzo postupa, iako je bila reč o Marku Miljkoviću. Odgovorio je Papić, koji je ranije pojasnio da su do pre 2,5 godine, kada se ministar razveo, bili u prijateljskim odnosima jer je on drug iz detinjstva sada već bivše Stefanovićeve supruge. Da nije bilo tog poziva ministra, ja nikada ne bih bio u ovoj situaciji, niti bih uopšte znao za sve to, rekao je Papić, koji je na početku suđenja negirao optužbe da je naložio da Miljkoviću istog dana hitno bude vraćen blindirani automobil. On je naveo da SB POK nije imao nikakve veze sa automobilom, koji je ranije tog dana zaplenila Beogradska uprava policije. Mi smo ga samo saslušali po nalogu tužilaštva za organizovani kriminal, iako to nije bilo delo iz oblasti organizovanog kriminala, rekao je Papić. Inače, mediji su ranije pisali o Vučkoviću kao bivšem dečku nekadašnje državne sekretarke Dijane Hrkalović, koja je uhapšena zbog trgovine uticajem i još uvek je u pritvoru. Kao njenog bivšeg partnera, dovodili su ga u vezu s kriminalnom grupom Veljka Belivuka i Marka Miljkovića. Operativna saznanja ukazuju da je Hrkalovićeva bila bliska s njima. Ona se i sumnjiči da je Belivuku i Miljkoviću pomogao da se dokazi iz postupka koji se protiv njih vodio za ubistvo Vlastimira Miloševića, skloni iz predmeta. Međutim, postoje informacije da je Vučković zapravo bio trn u oku ove kriminalne grupe, a sama činjenica da je Miljković izjavu o pretnjama dao u SB POK svedoči o tome da su one ozbiljno tada bile shvaćene. Nastavak suđenja Goranu Papiću zakazane za 28. decembar,
kada su zakazana tri svedoka, a potom bi u nastavku sudija trebalo da pozove i ministra Nebojšu Stefanovića, direktora Vladimira Rebića, kao i druge visoke funkcionere MUP da svedoče o tome da li je Papić, za kog se optužnici tvrdi da je bio u bliskim odnosima sa Stefanovićem, naložio da desnoj ruci Veljka Belivuka bude vraćen blindirani automobil, iako su inspektori policije insistirali da on bude zadržan i detaljno pregledan. On podsjeća da su Belivuk i Miljković već optuženi da su bili organizatori kriminalne grupe koja je ubila petoro ljudi, a istraga protiv njih se vodi za još jednu likvidaciju u Srbiji i tri u Crnoj Gori. Pripadnicima klana je juče produžen pritvor za 60 dana.